Tako da šta obučete ispod, ona se potpuno uklopi u ceo outfit. Najudobnije sandale na svetu, Fly London, koje sam ogleta ubedljivo najviše puta nosila. Ja sam bukvalno navukla na sebe nešto što mnogo volim da nosim leti. I ovako izgleda kad prekopčam par dugmića, izgleda kao da nemam ništa. Na meni je jedna letnja kombinacija outfita, danas sam obukla haljinu. Ćao, ćao! Evo mene u jednom malo drugačijem izdanju sređena. Idemo na jedan letnji dnevni ručak, tako da sam obukla ovu letnju haljinicu. Slavimo dobre rezultate magnetne. Uglavnom, šta sam htjela da vam kažem? Danas sam se opredelila za bele patike, da malo ne bude ova kombinacija previše svečana, zato što je dnevna varijanta. Ova torbica je najbolje rješenje koje trenutno imam uz ovu kombinaciju, tako da na listu ide kupiti neku dobru belu tašnu i difuzer na rukavice tu. Ono što sam prvi put uradila jeste da sam koristila one trake za grudi. Tako da gledam sad kako izgleda. Evo ovdje malo viri, ne znam koliko vidite, ali to ću da probam još malo ovo da zategnem ili da ih isečem u koso. Bukvalno sam ih prvi put sad isprobala, tako da vidjet ću kako će da se pokaže. Za sad dobro drži. Sad ću da vam pokažem šta ću da nosim preko, zato što ćemo ostati ceo dan, a danas je onako malo kišno vrijeme. I evo ga izdanje sa Texas jaknom, koja pogledajte kako izgleda pozadje, ne znam koliko se vidi, ali ona ima celom dužinom i napred i pozadje. I ovdje na ramenima ubačene providne detalje, tako da šta obučete ispod, ona se potpuno uklopi u ceo outfit. Meni se baš sviđa zato što daje onako neki opušteni izgled i baš mi je prava letnja. Ostavit ću vam dakle sa kog sam profila nabavila ovu jaknu. I što se tiče šminke, eyeliner, maskara, ruž, malo highlightera, naravno puder ispod i to je to, bukvalno šminka za, ajde ne 5, ali 10 minuta. To je to. Kako vam se sviđa? Zdravo, zdravo, evo jednog opuštenijeg outfita. Danas na lice nisam stavljala ništa osim SPF faktora i sjaja za usta. Kačket je Mama brand, tu su topić, majica preko koju kasnije skidam jer će biti baš toplo. Texas shorts, tašna Nike, stara 200 godina, ali u odličnom stanju, jako je volim, za ove dnevne varijante mi je super. Naočare, ne sjećam se kad sam ih uzela, možda pre 2 godine, Stradivarius, lančić je La Mare nakit i najudobnije sandale na svetu, Fly London, koje sam ovog leta ubedljivo najviše puta nosila, zato što su savršeno udobne i uklapaju mi se u sve. Ljubim vas, Teo me čeka, odo smo. Ćao! Zdravo! Današnji dan inače meni nije nešto reprezentativan za outfite, zato što je ponedjeljak kada ja imam dosta, 4 do 5 live treninga i uglavnom sam u fitness opremi. Ali danas između tih treninga imam jednu obavezu, a to je da vodim dete po protezu. Tako da, ja sam bukvalno navukla na sebe nešto što mnogo volim da nosim leti, a to su ove dugačke pamučne haljine. Evo me cela i obožavam zato što ima džepove. U principu ovo mi je najlakše kada su neke vrućine kao što je danas. Šminku na licu nemam, imam SPF zato sam malo bela, ali generalno s obzirom da danas neću ništa snimati osim ovoga. Nema potrebe da se šminkam, tako da kad ne moram ja gledam da se ne šminkam. Torbice Zara. Papuče su Grandha i jako ih volim, plastične su, mada verujem da tako ne izgledaju. Ćao, evo jednog letnjeg outfita, skroz sportski, za neki, da kažem, odlazak u parkić ili odlazak kod automehaničara. Dakle, svega je bilo danas. Shorts, top i ova bela košulja preko koju u principu mogu da zakopčam, mogu da zavežem. Ja je nekako najčešće nosim ovako samo preko raskopčanu. Sad za parkić dole papuče, dok vozim onda obujem sandale i ova torbica. To je to danas opet bez šminke. Jel mi brojite koliko sam dana bez šminke? I ovako izgleda kad prekopčam par dugmića, izgleda kao da nemam ništa, a u stvari imam shorts. Tako da, to je to za danas. Zdravo, zdravo, evo mene, spremila sam se da odem po decu i da ih vodim napolje. Imamo neke goste s kojima ćemo se vidjeti u parkiću zato što je lepo vrijeme. Na meni jedna letnja kombinacija, u principu većina stvari je Zara, topić, ova štrikana, da ne kažem pletena suknja, stara je jedno, barem 2 godine sigurno, tašnica od prošle godine i Benetton papuče koje su jedine nove, osim naočara, doduše naočare su od ove sezone naravno. I danas sam bez šminke, zato što idem napolje, lepo je vrijeme, idem da uhvatim malo boje
i od sutra nastavljamo pakovanje, sutra idem na Zlatibor i snimam vam posljednji outfit za ovaj video, a onda ide vlog sa Zlatibora. Zdravo, zdravo, evo ga posljednji dan ove nedelje outfita, danas sam obukla haljinu, patike i idem na put, putujem na Zlatibor na seminar koji organizuje Bojana Igranje sa Kikanima. Tako da danas nešto udobno, zato što ima da se putuje po danu, baš će biti vruće i meni je ova pamučna haljina idealan izbor. Naočare su tu, opet bez šminke, samo tonirana krema i od mene dosta za ovo leto. Ljubim vas sve i vidimo se u narednom vlogu.